konferenciju za medije pred meč 11. kola Jelen Super lige u nedelju 19 časova u Jagodini na stadionu pod Đurđevim brdom. Sloboda gostuje domaćoj ekipi. S vama danas Lazar Jovanović i Dejan Babić, prvotimci Slobode. Lazare, kakva su tvoje očekivanja? Može li se ponoviti uspeh iz Novog Sada? Dobar dan svima. Pa očekuje nas jedno veoma teško gostovanje ekipi Jagodine. Ekipa Jagodine nije malo lak protivnik. U Jagodinu idemo sa puno samopouzdanja nakon pobjede u kupu i plasmanu u četvrtfinale nad Voždovcem. Isto tako idemo, da kažem, i oslabljeni neigranjem Kneževića. Smatram da možemo da se nadigravamo sa ekipom Jagodine, da možemo da dođemo do ta 3 boda i očekujem da se u Užice vratimo u najmanju ruku neporaženi i to je to što se tiče same utakmice. Babić, Dejane, tvoje očekivanja, već si ranije imao duele sa Jagodinom? Pa jesam, naravno, da. Jagodina je sigurno dobra ekipa, kao što znamo igrala je kvalifikaciju za Ligu Evrope i sigurno su stekli veliko iskustvo, imaju dosta dobrih pojedinaca, predvodi ih odličan trener, sigurno da je jedno od veoma teško gostovanja ove polusezone i naravno opet ako mi budemo odigrali dobro i dali neki svoj maksimum kao što smo na Novom Sadu, možemo da izvučemo sigurno 3 boda i da se vratimo srećni u Užice sigurno. Ima li pitanja? Lazare, ti si u onom usklađenju statici ili igrač to iznenađenje? Čekiraš li neku slučajnu ligu? Pa dobro, to vidjet ćemo, sve zavisi od šefa Stamenkovića. Stoji to da na strani možda dobijam tu veću minutažu, ali opet kažem, na strani možda protivnik igra otvorenije i tako ima nekog, da kažem, prostora za mene, a što se tiče kod kuće, i sami znate da ekipa Slobode igra napadački fudbal, da gosti dolaze u Užice, mogu da kažem da se brane, tako da tu nema baš, da kažem, puno prostora za mene, ali nadam se da ću u Jagodini započeti i naravno da ću svoj maksimum. Ima li još pitanja? Dejane, kako ti očekuješ činjenica da je Jagodina jedna najozbiljnijih ekipa? Po ligi, po sastavu i po igrama. Pa da. Misliš li ti da će vas oni stisnuti, možda će biti malo teže da se odbrate ili ćete pokušati da nametnete neku svoju igru? Pa mi ćemo sigurno pružiti partiju kao i protiv Vojvodine. Mislim da će trener to da postavi kako treba i da ćemo, sam slušajući njega, izaći na teren i pokazati ono što znamo, što je najbitnije, da igramo fudbal. Opet kažem, Jagodina je sigurno čvrsta i dobra ekipa, sigurno će krenuti prvi 15-20 minuta agresivno. Ako se mi odbranimo, da kažemo, u neku ruku, to mislim da ćemo preuzeti stvar u naše ruke i da ćemo rešiti to kako treba u svakom slučaju. Ma bitno je samo da ne izgubimo što, pre svega. Kažem da u ekipi neće biti Zorana Kneževića koji će napraviti pauzu u Jagodini zbog parnih žutih kartona. Svi su ostali spremni za iskušenje koji ga očekuju u nedelju večer. Hvala vam puno.